Pa to po Bečko-Berlinskoj konvenciji. Po Bečko-Berlinskoj. Ja ne znam posle kog rata smo mi ove prihvatili Bečko-Berlinsku školu za našu. To mi nije jasno. I gurnuli sve što znamo o nama u đubre. Ne znam, a slušaj, Nemačka, kakvu sad znamo, je osnovana 1871. godine. I naravno da će oni da pišu istoriju, jer oni najbolje znaju, pošto su od prekjuče se sastavili. Oni najbolje znaju kako je prije bilo. Oni pišu istoriju, da. A ovi naši naučnici, oni samo prepisuju, nema ti tu šta. Na šta? Na državnoj plati su. A država je potpisala ugovor. I to ti je to. I ti sad uči to što da oni smatraju da treba, a ne ono što jest. Da su bar pobedili u nekom ratu, pa da kaže čovjek pobednici pišu istoriju. Nego čak nisu ni pobedili, a moramo da učimo po njihovim knjigama. To je katastrofa, bre. Pa jebi ga. Pa dobro, to se desilo 19. početak 20. veka kad smo prihvatili taj koncept obrazovanja. Bilo je tada savesnih ljudi, sigurno. 100%. Jer se neko bunio? Nije. Ili se bar nije čulo. Preće biti da se nije čulo. Jer se sad neko buni? Ne. Na temu ove rodne ravnopravnosti i glupiranja sa lektirom. Jer se neko buni? Ne. Dobro, ja se ne računam. Znači, sad mora da se izbace. Malo je što su izbacili Dostojevskog, Tolstoja i ostale klasike. Sad mora da se i menjaju i naslovi, ove bajki i... Pa rodna ravnopravnost. Ne može više mačak u čizmama. Nego mačak, kosa, crta, mačka. Znači, sad samo više reči moraju deca da uče. Ne znam šta da ti kažem. Pa, tako smo učili. Tako smo učili, ali sve vreme dok smo mi tako učili, jer su oni tako hteli da mi učimo, sve to vreme mi smo, istini za volju, imali dostupno sve knjige koje su govorili suprotno, ali nismo dobili preporuku da ih čitamo. Pa dobro, znam, ti nisi čitala ni ono što moraš, a kamoli ono što treba. E, i zato je sada tako kako jeste. I dok god se to ne promeni, dok ovi što sede u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, izuzimam Vasilija Krestića, dok se oni ne probude i ne oteraju, ništa. Eto, ja ti kažem, ništa. Ali kad bi oni smeli, oni su jedan put podigli ovaj narod na dramu i najebali. Tuga. Majke mi je. Ne čuje se ovo što ti pričaš. Neću da te blamiram. Nema veze. Slušaj, nije sramota da budeš glup. To uopšte nije. Sramota je da se praviš pametan. Prekide vezu.